Jeste imali tipa neke vežbe, neku simulaciju rata i slično? Kako bi to sad uopšte izgledalo? Evo, gledali smo, ne znam, ovaj rat u Jermeniji, gde su, bukvalno, Jermeni su se vraćali iz inostranstva, bili su velike patriote, ljudi nema iz kojih krajeva sveta, i nisu dolazili da ratuju za svoju zemlju, čak su slali ogromne količine para i na kraju kad su došli, kad je trebalo da odbrane, jeli, na Gornom Karabah, došla je situacija da bukvalno ne ratuju protiv ljudi, da nisu rovima, nego da ih rokaju dronovi, a oni sede u rupama i štekaju se kao mačići. Pa da, promenilo se jako ovaj, ratovanje. Mislim, dobro, to sve zavisi od tamo, od terena i šta već. Ali da, je bi ga imaš, eto, imaš sad te jebene dronove koji ćete samo roknuti u negdje, sad ono, ne znam kako bi to izgledalo kad bi bilo nešto na Kosovu, razumeš? Ovaj, ima ti dosta tih novih sistema, ja sad nisam toliko u tome, ali malo sam našao, ono, malo sam gledao. To me ono, zanima me, nisam se baš ono, nisam ekspert. Ali da, ja bih ga malo to drugačije, brate, sad koristiš mašinčine za sve, brate, i onda kad treba da se lupam, ne možeš zauzeti grad bez ono, pešadije, a onda ih šalješ tamo unutra, ali dođu do tada da ih ne spiče neka dron. Jebeno je užasno, nema tu šta, ali šta ćeš ono, ja bih. Ali eto, zamisli evo situaciju, znači ono, nabriješ se sve full, ideš da braniš državu, otpratite porodica, sve, siđeš dole, sediš u nekom rovu 24 sata, ne jedeš, ne spavaš, čekaš svoju priliku da se pokažeš i onda bukvalno odeš pored šumarak da se iskenjaš i roknete neki dron tamo od ozgo samo, neko klika tamo na miš i to je cela tvoja epizoda u ratu. Da, da, to može da se dogodi, razumeš, ne znam, meni je malo zanimljivo zato što baš tako neki razlog, ono, rizično je i ono, to je sve moglo da se dogodi i ako preživiš sve to onda je baš ono, ludilo, ali ovaj, da, ja bih apsolutno to može se dogodi, može ti pići neka artiljerija ili neki, brate, znaš, ono, to se dešavalo i pre, ono. Pa, pogotovo sad se jebenim dronovima i to, tako da, da. Jel zaslužuješ da te sahrane ono i da te isprate kao heroja u takvoj situaciji? Ma kak, bit ću mrtav, voli me kurac, već. A se desi posle, ono, jedan ako neki živi imaju neku potrebu, ne da me sahrane, neku moja porodica, nešto, ali, ovaj, znaš kako im boli ovo, brate. To mene tiče, mogu da me da uzu, brate, moj kostur, da ga izvade, da ga stave u kliniku ili nešto tamo, da stojim, brate. Da sedim, brate. Moj kostur da sedi, balzamo. Jel misliš da se takve informacije odaju porodici, recimo, kako si nastradao i slično, u takvim situacijama? Bez toga ne znam kako to funkcioniš. Vratno, znam, ko znam, vratno, i kažu kao, je, jebi ga, killed in action, brate. Momak vam je kija, lol, jebi ga, poz. I jebi ga, šta sad?